Ja sam odrasla sa tom činjenicom, znala sam tu informaciju, nije to meni samo odjednom saopšteno, da kažem, nijotkud. I ovdje su me deca u školi malo zezala oko toga, da sam ja, da su mene usvojili čisto da bi to dobro izgledalo u novinama kao neki gest što su oni uradili. Jesi li nekada razmišljala da potražiš svoje biološke roditelje? Pa, znaš kako, iskreno ne. Ja pripadam svoje porodice. Iz najbolje namere je dala dete na usvajanje i ona kaže, ja, ti voliš dete, rodio si ga, odgajao si ga 9 mjeseci u sebi, opet si povezan. Ali stvarno mislim da ljudi iz izuzetno teških muka daju. Da li bi ti možda usvojila dete? Ja bih.